Ti ste pičke od Lara i danas radimo reakciju na Nući Jopanci. Idemo. Jo, Jopanke, zamenio za Jordanke. Jo, Jopanke, zamenio za Jordanke. Sporo klizo do te godinama stizo. Ti do vrha mnogo bulja si polizo. Ja na scenu se zaleteo ko bizon. Hitove na nizu sve iz patika i hizo. A ljudi, ovo je klasičan učina za bancima pređena stvar i jako dobro za početak. Stari Jorgo, našu tajnu zna, ispod Jorgana cela gorela, da ću brdo zlata i dukata, Miki, Miki, joj, kako mi se dopala, od Vardara do ljubovi je, uz moje pesme se popije. Pa po mom mišljenju nije najbolja stvar baš staviti ovakav spot za pismo koja govori kako je siromaša došao do bogatstva, odnosno iz opanaka u Jordanke. Ali, ko sam ja da sudim? Mama ceo Balkan zna da si ti ulovije. Jo, Jopanke, zamenio za Jordanke. Jo, Jopanke, zamenio za Jordanke. Jo, Jopanke, zamenio za Jordanke. Ovo je definitivno jedan od najboljih Nućevih refrena, jako dobar. Ovaj će vjerojatno ići preko cijelog TikToka, eksplodirat će, garantiram vam. Pa me pita da dođe s drugaricama, sećam se šta je rekla davnih dana. Ne mogu da dođu ako nemam bar 2 grama. Crtaj se ti, vuci zovi još. Crtaj se ti, vuci lomi to. Svaka tanka me lomi, to mi je gorivo. Pa da, jako većina Nućevih pjesama ima sličan ritam, ali svaka jedna je drugačija i posla na svoj način. I to mi se jako sviđa, tako da za pjesmu kao pjesmu ću dati 9 od 10, spot 7 od 10, mogla bi bolji. To je stvarno nije moj stil i za refren ću da 10 od 10. Jopanke, zamenio za Jordanke. Jo, Jopanke, zamenio za Jordanke. I to je to, ljudi, dok vidite, ako ste uživali, stojite like, subscribeajte se na kanal, zapratite me na TikToku i mislim o sljedećoj reakciji. Haj bok, peace.